Spremamo pita rolnice. Verujem da smo svi u potrazi za brzom večerom. Da ne košta mnogo, da je gotovo za pola sata, ali da je ukusno. Ove pita rolnice su sve to zajedno. Za njihovu pripremu bit će vam potrebno 5 kora, pavlaka, šunka, krčkavalj, 2 jajeta, palenta i prezle. Ostanite za nama, sledi priprema.